najvažnije, ovdje se odvija škola basketa, koliko vidim u dve grupe. Kako ste organizovali školu? Da, pa basket je nov sport, sada je olimpijski sport i sve je masovni među decom i među starijima i organizovali smo dve grupe, stariji i mlađi, i pokušavamo da ih naučimo ono osnovna pravila basketa, ono u čemu se razlikuju od košarke. A imali smo neki 15-ak na početku, ali imaju druge obaveze. Djeci idu na druge božićne, idu na druge sportove i uglavnom imamo dovoljno da odigramo basket ili bilo što. Kako ocenjujete kvalitet ovih mališana? Ima li tu materijala? Naravno da ima, kako ne. Vredni su, talentovani, naravno da ima talentovani. Mislim da mogu da budu dobri basketaši.